Bivši par ne prestaje da iznosi prljav veš iz svog bračnog života. U toku je posljednje izdanje emisije Gledanje snimaka. Učesnici elite su imali prilike da se suoče sa šokantnim detaljima iz privatnog života Jelene i Ivana Marinkovića. Naime, klip u komu Jelena tvrdi da nije bila intimna sa Ivanom, zatim priznaje da je reality učesnik plakao i molio za pomirenje nakon svađa. Izazvao je brojne reakcije među učesnicima. U nekim situacijama kada je ona mene ubijala od batina, ja sam uvijek nalazio opravdanje da ja nju provociram. Ona mene tako izudara, onda se pomirimo. Kada me prešlo granicu, ja sam se poljubio sa drugom devojkom na njene oči. Mislio sam da će to biti kraj. Ona je mene izudarala, jurila po kući. To se sve desilo u realitiju, ali kada smo se preselili u moj stan, stvarno smo imali samo 2-3 svađe. Kada god vidim da dođe do takve situacije, ja sam uvijek izašao iz stana. Ne znam šta priča o ovim glupostima. Bila je neka prijava za nju. Ja sam mjesec dana pre ulaska u reality išao do policije da to rešim, rekao je Ivan. Je Jelena rekla da nisu imali odnose 2 godine. Mnogo je dublji problem, verovatno, nego što se ovdje priča. Ivan ovdje komentariše sve, a nije video šta se njemu dešava ispred očiju. Mislim da se Ivan malo ohladio od Jelene, rekao je bebica. Ona i ja smo vodili računa o intimnim odnosima, rekao je Ivan. Jelena je juče rekla da ona njega ne interesuje, dobacio je Đedović. Ja pričam svoju istinu, ona svoju. Logično je da ona traži opravdanje. Ako je bila nesrećna, logično je da dođe to i da mi kaže, zaključio je Marinković.